Ja, radimo pod B. Pa ono, klasična smena koju smo radili kod, kako se zove, neodređenih integrala, ubacimo trigonometrijsku smenu, tamo da, ako ubacimo da x neko sinus teta, ovo će postati kosinus teta puta sinus na kvadrat teta, dalje će sve lepo se sredi. Znači, stavimo je sinus teta. Da, okej. Da, okej. Pardon. Dx je kosinus teta d teta. U redu. Gledamo granice. Kad je x je 0, teta će biti 0. Kad je x 1, to je pi pola. Pošto uzimamo sinus, da nam je na intervalu minus pi pola, pi pola. Samo rekao se pi 0 i pi pola. Pi pola. X na kvadrat, to je sinus na kvadrat teta. Dobro. Ovo je kosinus teta, vamo. I još kosinus teta d teta. Ok. Sad ćemo to da prebacimo na dvostruki. Tako je. Zašto imamo dx? Zato što imam dx je kosinus teta d teta i ovo je kosinus teta i onda će to tamo da bude kosinus na kvadrat. Sinus teta, kosinus teta, to je jedna polovina sinus 2 teta. Jednu četvrtinu ispred integrala. Ovo će bude integral od 0 do pi pola. Sinus na kvadrat 2 teta. Primenjujemo sinus na kvadrat 2 teta će da bude jedan minus kosinus 4 teta sa 2 d teta. U redu. On će bude jedna osmina. E sad, šta je ovde? Jedna polovina teta, to je samo teta, minus kosinus 4 teta, to je kad uradimo integral sinus 4 teta kroz 4. Od 0 do pi pola. Kad ubacimo 0, ovdje će biti 0 minus 0, to je 0, tako da to će se skrati. Kad ubacimo pi pola, ovdje će bude pi pola minus sinus 2 pi kroz 4, to je 0, tako da je to samo pi pola, to je pi sa 16. I to je to. Ovaj pod B? Ajde, ako može taj. U redu. Integral od 0 do pi sa 4 dx 1 plus sinus na kvadrat x. Ok. Sve što možemo ovde. Pa dobro, ajde, tangens tepova. Znači, t je tangens x pola. Jedan plus t na kvadrat kroz, ok, ovdje će biti dt. Sinus na kvadrat x. Okay.
sinus x je 2 sinus x pola kosinus x pola sa sinus na kvadrat x pola kosinus na kvadrat x pola. Podijelimo s kosinus na kvadrat x pola i gore dole, to je 2t kroz sinus na kvadrat x pola će postati tangens na kvadrat x pola, 1 plus t na kvadrat. Ok. U redu. A kad ubacimo t tangens x pola, aha. Aha, okej. Okay. Ovdje je možda bolja smjena samo tangens x. Trebalo bi da bude bolja smjena samo tangens x. Prvo ću malo da transformišemo izraz gore. Od 0 do pi četvrtina. Aha, pardon. Pi četvrtina. Ovo će bude sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. Ovo će bude kosinus na kvadrat x plus 2 sinus na kvadrat x. Pi sa 4. Podelim, ovo će bude plus 1, ovo će bude ovo je već dobro, dx, i sad napadnemo smenom t tangens x, zato što zašto ne bi radila ona smena, kada bismo ubacili tangens x pola, kada bismo zamenjivali pi četvrtinu za x, dobili bismo pi osmina i to nije lep ugao, i onda možemo po tome da naslutimo da to nije dobra smena. T tangens x dx je 1 plus t na kvadrat dt. Ok, ima punjaš. Ok. Šta će ovo bude? Kad ubacim pi četvrtinu u x, ovo će bude kec gore. Da, inače uzimam na intervalu minus pi pola, pi pola. A, nako se opišem, ne sviđa mi se. Ajde, ovdje ću. Šta imamo ovdje? Integral od 0 do 1. Zato što kad ubacimo pi četvrtinu, tangens pi četvrtina je kec. Ovo će bude t na kvadrat plus 1 sa 1 plus 2 t na kvadrat. Dx menjamo sa dt, 1 plus t na kvadrat. Ovo se krati, to je integral od 0 do 1. Dt sa 1 plus t na, 2 t na kvadrat. Ok, sad treba da rešimo ovo. 0 do 1, ubacimo dvojku u kvadrat. Dt 1 plus koren iz 2 t na kvadrat. Pomnožimo sa koren iz 2, podelimo sa koren iz 2. Ovo nam je neko, koje slovo ima? T, dajte neko slovo. Si. Omega. Omega je t koren iz 2, ovo ovdje će biti d omega, i to će bude 1 kroz koren iz 2. E sad, omega je ovdje 0, ovdje je koren iz 2, dt, ovo je d omega, 1 plus omega na kvadrat. I ovo je arkus. Tangens omega od 0 do koren 2. Ubacimo koren 2. Arkus tangens iz koren iz 2. Kad ubacimo 0, to se skrati, to je to je to, jesu to mi isto.
Dobro, Darko Stanišić. A sad, Darko Stanišić je skoro izdala šta, to može neko da se izračuna. Ako je... Mislim, ne delo mi da je dobro. A dobro, okej. Možemo se tamo spanišća. Da, da. A ne znam. Ne može ostaviti na ovom stranu.